za ovaj događaj koji se dogodio. Čuli smo od policijskog eksperta kako ovo vide, a naredni naš gost, takođe vrlo kompetentan sagovornik, psihijatar dr. Ivica Mladenović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Slučaj koji zastrašio sve građane i vrlo... Ne možemo reći da smo mogli da pomislimo ovo, da neko iz čiste dosade... Kakav spektar ubistava, od ubistava iz dosade do profesionalnih ubistava gde se ubija sa osmehom, kao rutinirani ljudi. Ima ovde ljudi koji su ubili 10, 20 ljudi za koje ni znaju ko su ni šta su, bez trunke emocije. Jeste, ubistvo je jedan užasan čin i mislim ovo što se desilo je stvarno potreslo sve i mene kao ljudsko biće, a naravno pokušat ću to kao psihijatar da prokomentarišem. Imali smo par slučajeva ubistava u zadnjih možda mesec dana koje jako liče na knjiška ubistva psihopata. Znači, psihopati su ljudi, ja sam nešto i objašnjavao preliminarno ovde u razgovoru, ali psihopati su ljudi koji bi po definiciji imali super ego koji je slab, odnosno ne postoji. E sad, šta je super ego? Super ego je instanca u ličnosti koja je zadužena za to da mi imamo neke moralne norme, da možemo da funkcionišemo s drugim ljudima, da imamo neki sistem vrednosti. Veliki Fenihel, inače Freudov savremenik, je rekao: kada ne bi bilo super ega, onda bi svakom od nas bio potreban po jedan policajac. Zar mi sad ne živimo u takvom vremenu? To je rekao pre 100 godina. Nažalost. Šta je produkt toga? Produkt toga je da imamo sve manje ljudi koji imaju zreli super ego ili ga imaju uopšte. Zašto? Kasnije ćemo se verovatno baviti time. Problem je u sistemu vrednosti u društvu, ali ako fokusiramo samo ovaj događaj, to je jedno ubistvo koje prema svim aspektima liči na psihopatsko ubistvo. To što ja imam informacije da je on išao nožem, prišao čoveku iz Ubadoga, prešao ulicu i ušao u tramvaj. Ne znam da li je to prava informacija. Tako je otišao je u tetki, jeo i rekao da je u problemu. Jeste. Bar ono što mi smo pročitali i znali. To je knjiško psihopatsko ubistvo. E sad, gledajte, psihopati ili antisocijalni poremeće ličnosti spada u grupu male psihijatrije, što znači da vi jako teško možete na ulici da prepoznete takvu osobu ako nije dovedena u situaciju povećanog stresa. U situaciji povećanog stresa ona više ne može da kontroliše sebe i mora nekako da reaguje, što mi, ajde da kažemo, normalni ljudi možemo i koristimo razne druge mehanizme. Znači, ako neko ubije čoveka i nakon toga ode na ručak, to je par excellence psihopata. Čisto iz knjiga, ali doktore, kad pričamo malo šire gledajući sve ovo, kako dolazi do toga? Da li se takva osoba rodi ili je uticaj okoline i porodice i svega ostalo? Tispo je soca. Koji kaže da je... Nedeljka Đurovića, kaže najbolji student. I to isto posebno je da je završio fakultet političkih nauka sa desetkom. Ali da on sedi i igra igrice na Facebooku, na društvenim mrežama, kontaktira s nepoznatim ljudima i u jednom času on puca, iz dosade kreće, moram nekog da ubije. Zato što shvata da je njegov život ništavan. Bilo koga, na koga naletim. Jeste. E sad, gledajte, kad govorimo o poremeći u ličnosti... Ne, ovo govorim na osnovu ovo što mi znamo. Možda nešto ima još što ne znamo. Definitivno, verovatno postoji, to će reći istraga. Ali nešto što svakako možemo da tvrdimo da je taj momak imao poremeći ličnosti. Sad, to ubistvo liči na psihopatsko. Da li je to momak koji imao, recimo, emocionalno nestabilni poremeći ličnosti? Ili imao neki drugi poremeć, vi imate čitav spektar od zavisnog, obsesivnog, histeričnog, izbjegavajućeg, čitav spektar poremeća ličnosti i gledajte nešto što je frapantno, mi živimo u društvu gde, ajde da ne preteram, ali bit ću sasvim realno, kažem, 20% stanovništva u Srbiji ima poremeća ličnosti. Što znači da su to ljudi koji ne mogu da kontrolišu svoje ponašanje, impulse u stresogenim situacijama. Vi ste postavili jako dobro pitanje. Kad sam ja studirao, negde govorilo se da je ta agresivnost urođena, genetski... Da su obeleženi, da se zna ko će biti ubica. Tako je, čuveni Klinefelterov sindrom, znači kod muškaraca XY. Ovde sada svaki čovek možda bude ubica. Sada može svaki čovek, jer više nije u prvom planu genetika. U prvom planu je ovaj
socijalni aspekt, odrastanje i sistem vrednosti. Zato sam i potencirao taj superego i treba ga zapamtiti. Zbog čega? Zato što ako se ne reaguje, onda ćemo za 10-20 godina biti u jako neprijatnoj situaciji. Prvo, što će se pokazati da je Fenihil apsolutno bio u pravu, treba će svakom od nas po jedan policajac, a drugo, bit ćemo potpuno nesigurni. E sad, kako društvo može da reaguje, odnosno kako društvo oblikuje poremećaj ličnosti? Oblikuje ga na taj način, znate, Freud je rekao, za zdravlje je potrebna ljubav i granica. Znači, ako mlada osoba ima dovoljno ljubavi i ima jasne granice, onda ćete odrasti u zdravu osobu. Osvrnite se oko sebe i vidjet ćete koliko su danas roditelji, moramo da fokusiramo i porodicu, nekritični prema svojoj deci. Meni su se žalili profesori, nastavnici, da dolaze roditelji i kažu što je moje dete dobilo jedinicu. Dobilo je zato što ne zna. Što bi dobilo jedinicu? Ili moje dete je najbolje, zašto ono tako ovako? Znači, nema granicu. S obzirom da je u toj situaciji nepostojanje granica, kasnije će se to biti o glavu prvo roditeljima, a onda celom društvu. A društvene mreže? Da, upravo isto mislimo. Kako one utiču na ponašanje? Znamo da je Facebook, Instagram slika onoga što možda i nije tako kao što je zaista u životu. Oni mešaju taj virtualni svet i realni svet. Oni su, kad se vraćaju sa igrice u realan život, postaju agresivni, netolerantni, potpuno izmenjene psihe. Jeste. Jer ono što je dozvoljno u virtualnom svetu, u realnom svetu je zločin. Tragedija. Trebalo bi da je tako. Trebalo bi da je u realnom svetu zločin i tragedija. Nažalost, sistem vrednosti se menja u realnom svetu i današnji uspešan čovek, mlad, mora da bude mlad, bahat, bogat i da praktično gleda samo sebe u realnom svetu. Virtualni svet ima adiktivnost, ja stalno ponavljam, to je nešto što je tempirana bomba. Virtualni svet ima adiktivnost heroina. Heroin je dovoljno da probate jednom i navučite se. Ista je priča sa virtualnim svetom. Je to zavisnost isto? Kako nije? Pa gledajte, to je sad i zvanično. Kolega i ja smo izdali knjigu Udžbenik pre 5-6 godina, Zavisnost od interneta, i borimo se već čitav niz godina da praktično se to tretira. I mene svakodnevno na institut zovu roditelji zbog dece koji po ceo dan provode na internetu. Sad je to i zvanično zavisnost. Kod Amerikanaca od 2013. od 18. juna 2018. Svetska zdravstvena organizacija je rekla, doduše u tom apendiksu, dodatku, kao treba još malo da se razmatra, zavisnost od video igrica, online i offline zavisnost. Kako se sada to, da se to postoji neko zvanično lečenje, je to kazna, ukidanje, ne može, ili kako to sada funkcioniš? Gledajte, to je spora mašinerija. Oni su sad to doneli i rekli su do 2022. to treba da zaživi. Za naredne 4 godine, mislim, šta ćemo, ali jednostavno to je takva mašinerija. To je bolest i to mora da se tretira. Mi smo se do sad snalazili na razne načine. Znate, kad nemate dijagnozu, vi morate da date uslužnu dijagnozu. To je u svakom slučaju poremećaj ponašanja kod dece. Kod odraslih je poremećaj ličnosti, upravo ovo što se izdešavalo. To je gubitak identiteta. Mi živimo u vremenu gde ima malo ljudi sa jasnim identitetom. To su ljušture, kao da, kako mi kažemo. Ja imitiram nekoga i mislim da sam to ja. Ali, kako kaže Jung, onda u 40. godinama vi pucate, ako nemate svoj identitet. Pa onda pravite presek. Ili samoubistvo, ili ćete nekog drugog ubiti. Da li roditelji nekada budu ti, da kažemo, ako mogu reći, uzročnici koji naprave grešku? Nije malo slučaja da se dogodi da besprekoran student, sve po PS-u, uvek na vreme, sve, dete za uzor. A onda u nekom trenutku se desi nešto i potpuno poremeti celu tu sliku. To je dete koje je evidentno, mi to kažemo parentifikovano dete, star mali, koji je od malih nogu morao da preuzme više obaveza nego što je mogao. I to su praktično deca, evo taj momak, kako je to tačna informacija da je diplomirao sa 10-kom, da je završio, i u stvari pokazatelj da na emocionalnom nivou, što je inače odlika poremećaja ličnosti, postoji nezrelost na emocionalnom nivou. Intelektualno, on može da bude Einstein. Na emocionalnom nivou,
kada dođe ta crna minuta, a to je taj presek. Znate, postavlja se, šta mi je fascinantno, mala digresija, bio je kongres u Davosu, nešto čime sam jako zadovoljan, na marginama pričao bez perspektivnosti mladih ljudi na čuvenom kongresu u Davosu. Šta govore mladi ljudi, šta će oni u svetu koji je nepravedan, gde je praktično celog života? Evo, jutro to pričamo da je u Davosu govoreno o psihičkim obolenjima. Tako je. I to je odlično. To je odlično da se prepozna, ja sam prezadovoljan. Da je svet poludeo. Definitivno, i to je prvi pokazatelj da praktično ljudi koji oblikuju ovaj svet se sad pitaju da više ne znaju šta će. Godinama su upozoravali, pa nemoguće, znate da imate ekonomiju na staklenim nogama, da novac bude nešto što oblikuje svet, nemoguće. I to se sad dobio glavu. I onda se postavlja pitanje gde je perspektiva, gde je budućnost. Nažalost, ovo što smo sada videli, to je paradigma ovog sveta. I za 10-20 godina, ja se bojim da ćemo zaista biti u ogromnom problemu. Šta nam je činiti? Mi smo mala zemlja. Ja uvek kažem, možda zvuči neko onako jednolično, ali moramo da čuvamo porodicu. Jer društvo evidentno je izgubilo kontrolu nad ovim. Ako se to prizna na jednom moćnom Davosu, pa šta će mala Srbija? A kako da znamo gde je ta granica? S tim da je danas vreme definitivno drugačije nego što je bilo pre 10 godina, kamoli pre 20 i 30, kada nije bilo ove vrste digitalizacije i dostupnosti, a i zahtevanju sa druge strane od dece da budu upućeni u te kompjutere i u sve tu tehnologiju koja napreduje, a onda ne znamo kad je ta granica, kad je dosta, kad je to ono za naučiti. Praktično, ja ću se vratiti na ono što je rekao Freud, ljubav i granica. Šta znači granica? Granica znači da vi morate decu da naučite, ne možemo definitivno da se vratimo na onaj stari sistem vrednosti, ali ne smemo da normalizujemo ubistvo, ne smemo da normalizujemo nasilje, ne smemo da normalizujemo kriminal. To su stvari koje jednostavno ne smeju da se normalizuju, a to normalizuje birokratija. Zato kažem, ko postavlja granice, šta je normalno? Pa verovali ne, ne postavljaju psiholozi i psihijatri. Postavljaju birokrati i političari. A dobro, i ludaci iz Laze Lazarevića i sad ja mogu da kažem ono što ti ne možeš. Da ih ne nazovemo tako? Da, oni smatraju da su svi ljudi na ulici ludi, a da su oni jedini normalni. Takvi su i tvoji pacijenti. Definitivno. Ovi smatruju da su ili koji duvi samo su ludaci. I da su oni neshvaćeni i da su zbog toga zatvore. Nekritičnost. Oni koji su progledali njih tu zatvaraju, evo po kafićima, restoranima ludaci šetaju ulicama. Gledajte, nažalost, psihoza je jedno jako teško oboljenje i od psihoze obolevaju jako osjećajni ljudi, emocionalni ljudi. Evo, ti si srušio moje snove. Jedan put si rekao da i budala može da poludi. Ja sam mislio da ne može. Da je to to. Da je to nemoguće, ali da ja sam i samo pameti ljudi. Ali nisu, da ne kažem već stav, da nisu opasni ljudi koji stalno kažu pas koji laje ne ujeda. Da su opasniji oni koji su zatvoreni, koji emotivno ne znaju da se iskažu. Upravo o tome pričamo. Gledajte, ovaj ko se smeje, pa normalno u ljudskoj prirodi ako ti se neko smeje da mu prilaziš. A psihopata se smeje i ubijate. Ovaj bar kaže, ja imam neki problem, skloni se od mene i tako dalje. Ovaj momak je evidentno upao u nešto što je verovatno psihotična reakcija koja liči na psihopatsko ubistvo. Ali psihotična reakcija zbog slabih granica. Neću vidjeti priču, postoji jedan čuveni poremećaj ličnosti koji se zove granični ili borderline. To je stalno probijanje granica. Malo sam normalan, malo sam u ludilu. Malo sam normalan, malo sam u ludilu. Znaš što postoji ta granica? Kažu da su geni uvek na toj granici. Znači malo nakrenu na ludilo pa na neku genijalnu. Genetika kod teških bolesti kao što je schizofrenija, bipolarni poremeć je jako zastupljena. Moramo da vodimo... I da su to sve blistavi umovi zapravo. Definitivno. Definitivno. Pogotovo kod SCH, te jako teške bolesti. Međutim, moramo da vodimo računa. Ovo o čemu mi sada pričamo i fokusiramo, to liči na psihopatiju, na poremećaj ličnosti. Društvo to može da prevenira. Kako možemo prepoznamo? Kako u našoj okolini, da ne kažem porodici, možemo prepoznamo nekoga ko ima taj potencijal? Znate šta kažu? Za poremećaj ličnosti se kaže da su ljudi koji ne mogu da tolerišu frustraciju,
koji praktično imaju slabe mehanizme odbrane. Primer dobrih mehanizma odbrane, gospodin Marić, humor je fantastičan mehanizam odbrane, to je zdrav mehanizam. Znači, sigurni smo ja pored njega. Ja pričam, mrtav, ozbiljan, znači, pored njega smo sigurni. Smeju. Vama ne, vama nije. E to užasno. Ja ozbiljno nešto pričam, oni se smeju. Pa dobro. Oni misle šta god kada se šale. Zamislite da napadate ovdje. Bilo kako, to su zdravi mehanizmi odbrane. Postoji čitav spektar nezdravih, nezrelih mehanizama odbrane. Evo, mi imamo jednu situaciju, recimo na društvenim mrežama. Toliko uvreda, toliko mržnje, to je samo neki psihopate iz javnih toaleta su tim rečnikom se obraćali bilo kome, slali takve poruke. I šta je s tim ljudi? Oni to što pišu, sakriveni iza nekih anonimnih profila, pišu to nepoznatim ljudima, to oni ne bi smeli u lice da kažu nikom, ni na ulici, ni u kafani, ni na bilo koji način. Internet ima jednu karakteristiku koja se zove inhibicija. Sad ta inhibicija, dezinhibicija, fenomen dezinhibicije može da bude benigna i maligna. Benigna dezinhibicija je to što vi kažete kada neko kaže nešto šta ne bi rekao, ali ne prelazi neku granicu. Maligna dezinhibicija je ja sam na internetu, tamo se razludim ili potpuno odem u nešto što je izolacija od realnog sveta, što je ekvivalent ludila, jel tako? I to je situacija gde praktično dete, gledajući agresivnu videoigricu ili učestvujući u tome, može da skoči s idejom da poleti, potuče se sa drugom iz razreda, razbije mu glavu s idejom da je to realnost. Neki pravi, kaže, ima toga i u filmima o Tomu i Jerryju koji su stari 50 godina, ali niko... Postavilo se pitanje, kad ste već to pomenuli, da ti stari crtani filmovi, kada sada pogledamo, uopšte nisu najbolji. Nije, to je licemerno, ljudi. Nemojte da nas prave budalama. Znate, Tom i Jerry je fantastično zdrav crtani film. I nemojte sada neko ko hoće da proda videoigrice da kaže imate to Tom i Jerry. Nemate. To je fantastično zdrav. A šta ćemo sa svim bajkama gdje svak ima veštica koja daje otprove? Naravno, a šta ćemo sada da kažemo? Crvenka pa kaže ovaj seče stomak. Ne, oni dođu i seku baki stomak. Mislim, to je poprilično bilo stresno kada sam ja svoje deci htjela da pustim, pa sam se zapitala da li oni smeju ovo da čuju. Ali su postojali roditelji koji su na neki način... Znate koja je uloga roditelja? Ja stalno ponavljam, ali moram. Uloga kontejnera. Šta je kontejner? Dete ne može samo da upravlja svojim agresivnim nabojem. Tu mora da bude roditelj koji će to da apsorbuje. Ako roditelj to ne odradi u detinjstvu, vi imate psihopatu sa 18 godina. Znači, roditelji, vodite računa, poenta je da vi apsorbujete agresiju dece. Na taj način postavljate granicu. Kad nešto ne može, ne može. Objašnjavanjem? I razgovorom, i objašnjavanjem, i sobstvenim primjerom. Ne može da se kaže, ej, ne smeš da piješ, a ja sednem sa prijateljima i ubijem se od alkohola. A čekaj, ti ne smeš da se pustiš ni bajku. Pa, poprilično je, poprilično se čovjek zapita, da li to živimo negde u strahu zbog ovakvih situacija. Ko zna šta tebi pada, zašto patuljci, šta je bilo? Ne, vrlo je dvosmisleno i opasno je. Ali kada sada zaključimo ovaj naš razgovor... A neka su gledali kao bajku. Zaista se shvata da je zaista sve iz porodice. Sve iz porodice, ali porodica se uništava. Znate, društvo je to koje mora da povede računa o celoj priči. Ja apelujem na društvo, ako ništa drugo, da ne uništava porodicu, da podrži porodicu, jer će porodica, ako ne uspe, neće uspeti ni društvo. Doktore, puno vam hvala. Hvala puno. Hvala i vam. Svakako treba ponovo dođite da ovako podstičemo na ovaj način razmišljenja, da verovatno mnogi misle, ali ne znaju šta treba da radi. To je možda najveći problem, ta neinformisanost. Ali kod nas ljudi kažu sve je normalno dok se ne desi tragedija. Da. Hvala vam još jedan put. Hvala puno.